Do kraja play-offa za plasman u košarkašku ligu Srbije ostala su još tri kola. Košarkaši Pirota učinit će sve da što uspešnije završe sezonu, odnosno naprave čudo, pokušaće da ostvare tri pobede i preteknu ekipu Džokera na drugom mestu koje vodi u viši rang. Kao što ste rekli, mi njih jesmo dobili ovde u Pirotu, međutim, sam rezultat nije pokazivao, mislim, neko njihovo stanje, jedna jako ozbiljno fizički zahtevna ekipa. Momci su mnogo fizički dominantniji od nas, međutim, mi smo nekom pametnijom igrom i racionalnim ponašanjem u napadu i odbrani zadržali ta dva boda. Sutra idemo tamo, naravno, sa ambicijama za pobedom, naravno. Ništa još nije gotovo, tako da spremamo se za jedan dalek put i uvertira pred još jedan dalji put u Sombor. I ovom meču nećemo biti kompletni, jer će izostati Strahinja Stanković zbog bolesti. Nikola Mirčić je propustio nekoliko treninga, ali će biti u timu. Trener Zoran Milovanović zna da nas u Novom Sadu čeka mnogo teži posao u odnosu na utakmicu u Pirotu. Naša ekipa radi vredno, imamo tih nekih zdravstvenih problema, ali to se dešava i dešavalo se, ali bitno je da imamo ozbiljne namere, da imamo tri baš kvalitetne utakmice, videli ste i prošle i pretprošle nedelje, da su ekipe iz ove druge grupe vrlo kvalitetne, jedna od tih je Star. Naša pobjeda protiv njih ovde je bila zaslužena, ali je to ekipa koja može da uzvrati, koja ima svoj kapacitet, gabarite koji su možda ponajveći u ligi, tako da moramo da budemo pametni, da odigramo na nekom nivou koji planiramo normalno, da budemo nešto brži od njih i nadam se da ćemo moći da zadržimo mirnu ruku. Recept za pobedu u ovom susretu se zna. Treba odigrati mudro, baš kao u prvom meču u Hali Kej. Protiv ovakve ekipe bi nama trebalo da bude lakše igrati u tom nekom smislu, znači da ne igramo na način, i to je znači ideja čitave sezone, da kako kažemo, mi sa bržim se ne trkamo i sa jačim se ne tučemo, nego probamo da budemo tu negde između. Ova ekipa je baš onako selektirana izuzetno i imali su nekih par pehova, ali su pri vrhu, željni nadigravanje i oni, tako da očekujemo jednu ozbiljnu utakmicu. Košarkaši Pirota put Novog Sada kreću sutra ujutru. Utakmica Star košarkaški klub Pirot je na programu od 19:30.